veliki dan, obično smo lepo gledajte treba da stane. Danica koja je princeza, govorili na mojim izložbama, sada eto ja govorim ovde, ja mogu da kažem jednu moju fenomenalnu rečenicu za sve vas, ništa ste niste promenili. To je jako zanimljivo, jer što sam ja slikar, kolorista, ovoga puta moram reći da sam potpuno odlepio na tu belu boju, na tu jednu priču tog belila. Evo, Danica je odrasla od malena u umetničkoj porodici, u svetu, jednom čarovnom Parizu, i tu je dobila svu snagu i pokretačku i energiju, pored mene, u mom ateljevu, pored njene prelepe majke, bebe, koja je joj dala lepotu, hrabrost, odvažnost vrednostima na kojima je ona stasala. I Pariz je bio fenomenalan. Mi smo imali mnogo uspeha i tu je Danica ponašla svoj svet i počela da kreira svoju život, koji je, eto, pred njom sa Filipom, a Filip Ipoj, jedan divan čovek, radoznao, razigran, divan, koji je postao sada deo naše porodice i mi im želimo dosta dece, dosta uspeha. Hvala! Bravo! Bravo!